Dobro večer, dobrodošli. 18 sati 15 minuta, vreme za novo izdanje emisije Između redova, a gošća Belimi televizije večeras, gospođa Svetlana Mitić, direktorka preškolske ustanove Pčelica. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Evo, za početak da se osvrnemo na današnju vest, a to je da je grad Niš zajedno sa Direkcijom za javni prevoz vama poklonio jedan autobus, je li tako? Da. I u koje svrhe ćete vi koristiti autobus? Da kažemo gledaocima da je reč zapravo o autobusima koji su dati na licitaciji, ali ne svi, samo jedan je poklon zapravo vašoj ustanovi, je li tako, ime grada? Da. Da, danas je veliki dan za našu ustanovu, budući da smo dobili taj divni crveni autobus koji kažu da je najbolji od svih autobusa koji su bili na licitaciji i mi smo ga danas preuzeli od grada, odnosno gradonačelnik je taj autobus poklonio mališanima koji pohađaju vrtiće preškolske ustanove Pčelica. Autobus vredi negde oko 13 miliona 560 hiljada. I nakon nekih mesec dana, dok mi to registrujemo, dok autobus odvezemo na tehnički pregled, mališani će imati priliku da se voze autobus. To praktično znači da ćete vi održavati taj autobus, pošto kažete da ga ne odvezete na tehnički pregled i tako dalje. Gde će biti parkiran? Biće parkiran u našoj kuhinji Mladosti. Imamo veliko lepo dvorište i autobus je tamo, siguran je i mogu da ga vide svi oni koji žele da vide autobus. A koristit ćete ga, pretpostavljam, za neke šetnje sa mališanima ili kako ćete ga iskoristiti? Da, autobus nam mnogo znači, zaista nam je bio preka potreba, budući da smo isplanirali puno toga za ovu školsku godinu, pre svega ostvarili smo saradnju sa pozorištem Lutaka, tako da ćemo naše mališane koji stanuju negde na periferiji ili eventualno na seoskom području, budući da tamo imamo tri vrtića, voziti do pozorišta Lutaka, obići ćemo muzeje, upoznaćemo grad, jer mislim da je deci na ovom uzrastu potrebno da upoznaju svoj grad, da bi ga što više voleli i da bi ostali u njemu. E dobro, neizbežno pitanje je svakako lista čekanja. Dakle, koliko u ovom trenutku mališana čeka na vrtić i da li je nešto urađeno po tom pitanju u proteklom periodu? Ovo vas pitam iz razloga što kad god vi dođete, uvek se negde vrtimo oko iste cifre i sa prethodnim direktorom je to tako bilo. Da, uvek se vrtimo negde oko 2300, 2200, ali u ovom trenutku imamo 1800 mališana na listi čekanja. Budući da smo primili oko 900 mališana u prethodnom roku za prijem, onda smo otvorili nove vaspitne grupe tu gde je bilo dovoljno mesta i radit ćemo na tome. Gradonačelnik je najavio otvaranje vrtića u Brzom Brodu već za nekoliko dana, a u planu je izgradnja dva nova vrtića na Panteleju i na Ledenoj steni. Dobro, to su jako povoljne vesti i evo konačno. Znači, sada smo se spustili ispod te cifre od 2000, zato što uvek govorimo 2200-2300, evo sada 1800. Samo nam recite kada se očekuje otvaranje vrtića u Brzom Brodu? To će biti za nekoliko dana. Ne znam tačan podatak, ali mi jedva čekamo. A kapacitet je? Kapacitet je 100 mališana. 100 mališana, oni će dobiti svoje mesto u vrtiću. Vidjet ćemo koje ćemo vaspitne grupe formirati u tom vrtiću u zavisnosti od toga koliko deci imamo na listi čekanja za pojedina godišta. Dobro, ali da li će tih 100 mališana biti upravo iz Brzog Broda? Pretpostavljam da da. Da, iz Brzog Broda, sa broja 6, možda iz Niške banje, u zavisnosti od toga. Imamo i okolna sela, Čukljenik, Jelašnicu, imamo decu na listi čekanja. Dobro, sasvim je izvesno da će kapacitet biti popunjen. I pretpostavljam da u svim ostalim objektima su kapaciteti popunjeni. Jesu. S obzirom na to da su liste čekanja ovolike kolike jesu. Rekli ste još dva vrtića mimo ovog vrtića u Brzom Brodu. Da, to će biti vrtići u Panteleju i na Ledenoj steni, ali će biti veće kapaciteta. Ali da li imamo projekte za izgradnju, dokaz stigu sa tim? Projekte još uvek nemamo, imamo teritoriju na kojoj će se graditi. U planu je da se raspiše tender i mislim da će to biti već negde sledeće godine. Da, mimo toga, inače, roditelji imaju mogućnost da svoju decu vode i u privatne vrtiće. Koliki je kapacitet tih privatnih vrtića? Nije u vašem domenu, ali jednostavno znači koliko mesta je na raspolaganju upravo roditeljima koji ne mogu da upišu dete kod vas, da upišu dakle u privatni vrtić. Jer to refundira grad Niš, da kažemo gledocima. Da. U ovom trenutku zaista ne znam koliko oni imaju slobodnih mesta. Znam da imamo veliki broj privatnih vrtića. Svi roditelji koji žele da uzmu potvrdu i da se skinu sa naše liste čekanja mogu odmah već sutra dan da dođu, dobit će potvrdu i dobit će mesto u privatnom vrtiću ukoliko za njih ima mesta tamo.
Da li se sada nešto promenilo prilikom selekcije dece koja ulaze u vrtić? Zato što smo i razgovarali na tu temu u smislu da postoje deca koja jako, jako dugo čekaju i otvorilo se to pitanje da li prioritet moraju i treba da imaju upravo roditelji koji rade, oba roditelja, a ne da se dešava da zapravo u vrtić idu deca čiji jedan roditelj radi, drugi ne radi ili čak oba roditelja ne rade, a dete je smešteno u vrtić, što zaista nema smisla. Da. Pa dešava se i to. Naravno, moram da kažem da prioritet pri upisu imaju deca koje su preživala nasilje u porodici, zatim deca samohranih roditelja, mališani koji nemaju roditelje, a zatim idu deca sa oba zaposlena roditelja. To znači da se vi sada pridržavate upravo toga, u smislu da se deca imaju prioritet. Zaista, da. Trudimo se i mislim da sada ima mnogo više, da tako kažem, mira na toj listi čekanja. Vidim da se roditelji sve manje i manje žale na to, jer smo mi u ovom roku primili čak 400 mališana koji prosto nisu ni očekivali da će biti primljeni i bili su na listi čekanja duže od 2 godine. To, vidite, ipak je to je taj podatak koji govori o tome koliko smo promenili to. Kriterijume, da, za prijem. Da li je promenjen broj dece u smislu da li zato što ste primili sada veliki broj dece, sada su grupe veće i veće opterećenje za vaše vaspitače? Ne, nije. Vodili smo računa o normativima, budući da moramo da poštujemo normative i budući da se trudimo da deci koja borave u našim vrtićima bude lepo. Onda gde ima mnogo dece i gde su deca izvan normativa, naravno da ne može da se radi onako kako smo planirali. Tako da vodimo računa, kažem, otvorili smo nove grupe tu gde je moglo, tako da se to nekako poklopilo sa tim brojem dece koje smo primili u ovom roku. Dobro. Ovih dana otvorilo se i pitanje stomačnih virusa. Da li u ovom trenutku imate nešto manji broj dece u vašim objektima, s obzirom na to da, kako kažu, pojavio se stomačni virus ili je u potpunosti uobičajena situacija? Kod nas je potpuno uobičajena situacija. Kod nas je, što se toga tiče, sve pod kontrolom. Budući da imamo triježne sestre u svim vrtićima, vode računa o zdravstvenom stanju dece, apelovali smo na roditelje. Čini mi se da se malo tu nešto pomerilo, tako da nam dolaze samo zdrava deca i nema nekih posebnih problema. Čujem da u Srbiji ima. Da. I sada ste pomenuli to, nema sada nekih posebnih problema po tom pitanju, ali ranije se dešavalo to da roditelji insistiraju da dete ostane tu uprkos tome što je bolesno. Na koji način se ponašaju vaši radnici i šta kada se dogodi upravo to? Roditelj dovede dete i vi primetite da je dete bolesno, a roditelj kaže ja nemam gde dete, ja moram da idem na posao, dete mora da ostane tu. Šta vi radite? To se dešava i sad, međutim mi se trudimo da ostvarimo neku saradnju uvažavanja sa roditeljima i triježna sestra zaista u svakom vrtiću, mogu da kažem u svih 26 vrtića, vode računa o tome. Ukoliko roditelj baš nema gde da ostavi dete, ostane u vrtiću, bude u sobi za izolaciju ili bude u grupi do onog trenutka kada je već potrebno da ode do pedijatra, pozivamo roditelje, trudimo se da budemo u kontaktu i sa bakama, dekama, tetkama. Zaista se snalazimo na sve načine, ali mislim da bi ipak roditelji morali da povedu računa o tome i da decu ne dovode u vrtić nikako bolesne. Upravo iz tog razloga da ne bi zarazili ostalu decu iz kolektiva. Tako je. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa nastavljamo. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Od ovog trenutka otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja. Mi ćemo se u nastavku večerašnje emisije orijentisati na finansijsko stanje u predškolskoj ustanovi Pčelica, tim pre što se pojavila informacija pre izvesnog vremena da ste vi u minusu čak 40 miliona dinara, možda je sada taj dug nešto i veći. I recite nam kako je nastao taj dug i kako ćete vi premostiti ovaj problem. Kad je finansijska situacija naše ustanove u pitanju, moram da kažem da sam pre nekih 16 meseci, kada sam istupila na funkciju direktora, zatekla taj dug. Nekako smo, da kažem, opstajali sa tim dugom.
Međutim, nakon nove godine morali smo da potražimo pomoć grada, da obavestimo gradu svemu što se događalo na našem računu i gradonačelnik je imao zaista sluha za sve probleme, kao i gradsko veće. Tako da smo na toj sednici Skupštine grada koja se dogodila 10. avgusta dobili novac, negde oko 50 miliona kojim smo otplatili sve te dugove, odnosno grad nam je otplatio dugove i mi sada nekako bolje funkcionišemo. Naravno, ima tu još problema, radimo na tome. Stalno smo u kontaktu sa Beogradom i nadam se da ćemo naći način da izađemo iz krize. A dugovi su nastali kako? Dugovi su nastali tako što fakture koje su stizale negde od 2012. 13. nisu prolazile na vreme, odnosno ti dugovi se nisu plaćali. Onda se desio i onaj problem sa dugovanjima roditelja. To je moralo da se otplati, kamate su ogromne. Znači, ovih 50 miliona otišlo na plaćanje komunalnih usluga, pretpostavljam. Pa ne samo komunalnih, centralno grejanje. Da, da. I mnoge fakture koje su ostale iz tog perioda, koje nisu plaćene. Da, naravno, za hranu. To nam je bio i prioritet budući da hranimo decu grada Niša i naše korisnike i decu. Ali u medijima se pojavila informacija da je do ovoga došlo zbog toga što vi prodajete užinu drugim ustanovama, a od toga nemate neku direktnu korist i da je iz tog razloga došlo i do ove finansijske krize. Ne, da li je to tačno ili ne? To nije tačno, to je negde polutačna informacija. Polutačna, dobro. Mi naravno imamo produžene boravke u svim osnovnim školama i to je dobro. To finansira dečija zaštita. Bilo je problema sa kantinama koje imamo svuda po gradu. Imamo 24 kantine. Tu nije baš dobra situacija, ali radimo na tome da izađemo iz te krize. Samo nam to objasnite. Da li to znači da zapravo tu užinu koju prosleđujete ne naplaćujete ekonomsku cenu, pa ste onda u minus. Objasnite nam kako vam to stvara problem. To nam stvara problem tako što jednostavno ta užina nije po toj ceni po kojoj bi trebala da bude, budući nismo menjali cenu od 2014. godine, tako da imate minus od toga. Imamo minus od toga, da, i od kantina. Dobro, samo da čujemo pitanje pa ćemo nastaviti. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Jedno pitanje za direktorku. Da. Šta je sa radnicima kojima je prekinut ugovor u kuhinji Mladost? U kuhinji Mladost? Da, šta će biti sa radnicima? Dobro, koliko radnika? Pa, 20-ak, možda i više. 20-ak radnika? Da, da. Dobro, kad je to bilo prekinut ugovor, kada? Juna meseca. Juna meseca. 26. juna, da. A vi ste bili... Prekinut nam je... Pretpostavljam na određeno vreme, je li tako? Da, da, na 2 meseca. A bili ste na 2 meseca, je li tako? I očekujete verovatno produžetak ugovora, je li tako? Da, rekli su da će od septembra da nas zovu, da nas vrati i niko nas, niti nas zove, niti nas vraćaju. Dobro. Hvala vam puno. Radila sam 3,5 godine tamo. A 3,5 godine ste radili? Da. Dobro. Sve na određeno, je li tako? Da, da. U redu. Hvala vam puno. Hvala, gospođo Mitić. Pa znate kako, u toku leta mi prekidamo ugovore radnicima koji su na određeno, ne samo radnicima u kuhinji, već i radnicima koji rade u vaspitno-obrazovnom radu, budući da nas finansira grad i shodno tome koliko se smanjuje broj dece u vrtićima, shodno normativima, mi prekidamo onima koji su u tom trenutku višak. Svi radnici koji rade po ugovorima rade tu na osnovu povećanog obima posla. Onog trenutka kada se bude povećao obim posla, sigurno će biti vraćeni, jer je već veliki broj radnika vraćen. Ali mi smo rekli da ste znatno povećali broj dece, jer smo uvek govorili da imamo 2200-2300 dece koja čekaju, a vi ste rekli da sada ste primili 400-500 dece. Vi ste rekli 900, ili tako? Da, ali mi sada moramo da poštujemo normative i u kuhinji i u vrtićima, tako da ne smemo da premašimo onih 10% dozvoljenog broja radnika i držimo se toga budući da moramo da poštujemo zakon. Dobro. Znači u ovom trenutku ne možete reći našoj gledateljki kada se može očekivati
da ćete pozvati te ljude? Ne mogu joj reći zato što ne znam na kojim je poslovima radila. Svi oni koji su nam bili potrebni, kuvari, poslastičari, fizički radnici u kuhinji, ja sam ih opet pozvala i oni sada rade na svojim radnim mestima. Dobro. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Evo ovako, pozdrav za vas, Dušice, i vašu Božiću. Hvala. Evo ovako, htjela bih, ja sam majka dvoje djece, htjela bih da dođem nekako do, do direktorice na razgovor. Da li postoji mogućnost ikako, jer ona nikako ne organizuje sastanke, razgovore i tako to, kako je počela da radi. Jesu li vaša deca u obdaništu? Jesu. Dobro, da li ste zadovoljni uslugom? Jesam. Aha, dobro, ali želite da razgovarate sa direktorkom? Evo, čućemo kada je direktor. Da, jer prethodni, znači direktor koji je bio i pre toga, znači svi su bili otvoreni za razgovor sa roditeljima, ali ovo do sada nije bilo. Nije bio slučaj sa gospođom Svetlanom. Hvala vam puno, hvala. Dobro. Da li ćete vi odrediti jedan, prvo da li možete našu gledateljku da primite i sa druge strane da odredite jedan dan za prijem roditelja? Gledateljka verovatno ne zna, mi imamo određen dan za prijem roditelja, to je petak od 10 do 11 i od 11 do 12 prijem zaposlenih. Ja bih je zamolila da se javi moje sekretarici, da ostavi svoje podatke i pozvaćemo je verovatno možda već za sledeći petak. E, dobro. Evo, čuli ste, znači, pozovite sekretaricu gospođe Mitić i ona će vam zakazati razgovor. E sada, da se vratimo upravo na ova dugovanja. U ovom trenutku, da li vi dugujete, recimo, EPS-u, gradskoj toplani ili su sa ovim parama sva vaša dugovanja izmirena, s obzirom na to da ste malo čas rekli da ste 50 miliona dobili od grada? Da, sa ovim parama sva naša dugovanja su izmirena. Nemamo nekih većih dugovanja. Sve ono što ide redom, mi to plaćamo sada. Ali, da li ste sada negde proanalizirali kakva je finansijska situacija u smislu da u buduće sada ste, znači, isplatili to što ste dugovali, ali da u buduće ne pravite više ta dugovanja? Nadam se da će biti tako i nadam se da nećemo više imati tih zaostalih dugovanja, budući da sada sve plaćamo redovno. Grad nam otplaćuje sve račune, dakle nemamo nikakvih zaostalih računa i mislim da će tako biti i kasnije. Dobro, u nesvečnom razgovoru pomenuli smo i one tužbe roditelja i ja sam se pitala kako je moguće da posle toliko vremena pčelica i dalje isplaćuje tu nadoknadu roditeljima, odnosno roditeljima koji su tužili pčelicu zbog onog uvećenog dela boravka dece u vrtićima. Nažalost, mi i dalje isplaćujemo tu nadoknadu roditeljima. Sve to ide preko izvršitelja, znate kako je to, kamate su velike, tako da nam se dogodilo da za dug od 783 dinara moramo roditelju da platimo 65.000 dinara. Ali da li imate medijatore u okviru vaše ustanove u smislu da se dogovorite sa roditeljima i da kažete, molim vas, nemojte da nas tužite, evo odmah ćemo vam platiti, nemojte da angažujete advokate jer će nas to preskupo koštati? Da, sada je kasno za to. Mnogi roditelji su pristali na tu varijantu, ali ovi koji su tužili moraju da se isplate. Na sreću, ostalo je još malo roditelje kojima nismo isplatili dug i ja se nadam da će to već do kraja ove godine biti završeno. Dobro, da proverimo telefonsku liniju. Ne, ali nam recite koliko iznosi ekonomska cena boravka dece u vrtićima? Ekonomska cena je 22.000 za pun mesec. Sva deca koja imaju oba roditelja zaposlena i primanja koja premašuju onu skalu 48.000 plaćaju 4.200. To je dakle puna cena za vrtić. Oni roditelji koji primaju dečiji dodatak plaćaju 2.800, treće dete i četvrto dete, socijala idu besplatno u vrtić, odnosno grad im dotira do pune cene. Dobro, grad pretpostavljam da redovno izmiruje svoje obaveze, jer da nije tako, onda biste vi bili u velikom problemu. I čini se da je ovo više nego povoljno upravo za roditelje. Verujem da će se svi složiti, jer na kraju krajeva 4.200 dinara za boravak dece nije neka cifra. Imajući u vidu šta to sve donosi sa sobom, je li tako, i edukaciju između ostalog, je li tako. E sada, kada govorimo o ovoj ekonomskoj ceni, da li ste vi zadovoljni tom ekonomskom cenom od 22.000 ili ćete tražiti povećanje? Za sada nećemo tražiti povećanje, nema
razloga za to, grad to plaća. Mislim da se to u sljedećih godinu danas sigurno neće promeniti, budući da znamo kakva je finansijska situacija roditelja, nema potrebe za povećanjem cene. Dobro, pre par dana i u našoj zemlji obeležen je Svetski dan hrane i sada se svakako tu otvori ovo pitanje zdrave ishrane, jer na kraju krajeva i tendencija je ne samo u našoj zemlji, već svuda u svetu, zdrava ishrana, zdrav način života, zdravi stilovi života itd. Otvorilo se dakle pitanje na koji način se deca hrane u vrtićima, je li tako? I između ostalog i mediji su izveštavali šta ako su recimo roditelji vegetarijanci, da li naše predškolske ustanove mogu da odgovore tom zadatku u smislu da takvu vrstu ishrane prirede za tako dete? Čitala sam to i slušala sam. To je slučaj iz Beograda. Da, slučaj iz Beograda. Kod nas još uvek nema takvih roditelja koji su tražili posebne uslove, odnosno posebnu ishranu. Mi imamo decu koja imaju dijete, koje naravno propisuje pedijatar, tako da imamo oko 186 dijeta na svih 6300 mališana koji pohađaju naše vrtiće i naravno ta deca svakoga dana primaju dijetalnu hranu. Dobro, ali da li vi u okviru obrazovanja upravo te dece vodite računa da negde usadite toj deci drugačiji način razmišljanja po pitanju hrane, znači šta je zdravo, znači voće, povrće i tako dalje. Poznata je činjenica da deca najviše vole da jedu slatkiše i grickalice, a manje recimo voće, povrće i tako dalje. Da li vam je to jedan od primarnih zadataka? Ipak ste vi vaspitači na prvom mestu tamo. Jeste, to nam je jedan od prioriteta. Vaspitači u okviru vaspitno-obrazovnog rada zaista puno pričaju o tome šta je zdravo, šta nije zdravo. Izbacili smo upotrebu grickalice i slaniša kada slavimo deci rođendane. Deca se hrane zdravo. Naša kuhinja radi po HACCP sistemu. Imamo unutri koji vodi računa o tome. A kada pričamo o zdravoj hrani, evo pozvala bih vas već u utorak u vrtiću Cvrčak. Imamo manifestaciju Zdrava hrana gde ćemo pokazati sve ono lepo i sve ono dobro što nudimo našim mališanima. Sjećam se prošli put kad ste gostovali upravo u ovoj emisiji, onda je jedna gledateljka rekla pa čekajte s vremena na vreme, u vrtiću se posluže i salama. Tako je rekla. Rekli da se posluži pašteta. Pašteta. Salama sigurno ne. Salama se posluži kući. Salama ne, možda kod kuće, a inače... Dobro, opšte je poznato da deca vole zapravo salama. Nekad se desi da bude i pašteta, ali zaista vodimo računa o ishrani, o zdravlju naših mališana. I zdravlje naše dece koje pohađaju vrtiće pokazuje da ih zdravo hranimo i mi, a i roditelji kod kuće. Dobro, halo, dobro večer. Hvala, dobroveče. Poštovanje, izvolite. Pozdrav za vas i vašu gošću. Htela sam da pitam, ja sam samohrana majka, imam troje dece. Imam malog sina koji ima 3,5 godine. Htela sam da ga upišem u vrtiću, ali međutim kao i za sve drugo, pa čak i za vrtiću treba neka veza. Ja pitam u vrtiću, oni ne vrše još upis, treba da ga stavim na listi čekanja, ih čuvam sama. Ja radim i htela sam da pitam vašu gošću da li postoji neka mogućnost, da li ima neke privilegije za to treće dete. A samo mi recite ovako, kada ste se prijavili za vrtić? Pa ne, ja nisam prijavila, ali sam pitala u vrtiću, to je vrtić u Gornjoj Toponici. Ali to znači da niste... Međutim, oni su rekli da, kad sam ja bila zvala u vrtiću, oni su rekli da ne vrše upis, kao da je sve popunjeno. A čekajte, znači niste stavili dete na listu čekanja? Ne, ne, nisam. Dobro. A znate... Jer vaspitačice rekle da ide kao sve popunjeno i da ne vrše upis. Da, da, da. Ja pretpostavljam da je procedura da se obavezno uzme ime, prezime i tako. Ali evo, čućemo sada direktorku šta ona kaže. Hvala vama puno. Ja verujem da vi kao majka troje deci imate svakako prioritet, rekao bih. Pritom je samohrana majka. Evo, čućemo. Izvolite. Da, vaspitačice su sasvim u pravu jer u vrtićima se ne radi upis dece. Mi to radimo kod nas u upravi. Pre svega dete treba da se stavi na listu čekanja i u onom trenutku kada bude bilo mesta za taj uzrast u datom vrtiću za koji su roditelji aplicirali, dete dobije mesto. Što se tiče ove naše dragi gledateljke, evo ja je pozivam da sutra dođe u naš call centar da kaže da se javila u vašu emisiju i dobit će mesto u vrtiću
koji se nalazi u Gornjoj Toponici i zove se Vrtić Vrća. E dobro, ali samo pri kraju smo emisije, ali da negde kažemo gledaocima kakva je procedura. Lepo ste rekli, znači da vaspitači na licu mesta ne uzimaju ime i prezime deteta, je li tako? Ali oni treba da dođu u upravnu zgradu i da kažu zainteresovan sam za taj vrtić. Kako izgleda ta procedura? Procedura je krajnje jednostavna. Treba da dođu u našu upravnu zgradu, to je naš call center, da kažu da žele da upišu dete, da kažu za koji vrtić apliciraju, da donesu izvod iz matične knjige rođenih, podatke o roditeljima i tog trenutka dete će biti stavljeno na listu čekanja. Čekaće do trenutka dok se ne ukaže prilika da se upiše u vrtić za koji su aplicirali. E sada, ukoliko se ukaže slobodno mesto na nekom drugom mestu, da li vi zovete te roditelje i pitate ih da li ste zainteresovani za vrtić, recimo, taj ne? Zovemo. Krenuli smo i sa takvim načinom upisa i moram da vam kažem da smo od 20 mališana koje smo zvali za jedan vrtić našli samo 7 roditelja koji žele da se upišu u vrtić. Onih 13 je bilo na listi čekanja, rekli su da neće još pa vidjet će. Tako da čini mi se da i ova lista čekanja nije negde realna, da na njoj ima i roditelja koji samo tu jednostavno stave svoje dete da bi bili na listi čekanja, a čekaju neki pogodan trenutak da ga upišu u vrtić. Znači ima i toga. Da, ima i toga. Ranije se govorilo ono čim se dete rodi, odmah stavite dete na listu čekanja kako biste za 2 godine došli na red. Znate za to. Da. I poslednje uključenje. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Dragan Bogdanovićka telefona, htio poštovanje vama i vaše gošći. Hvala. Samo jedno objašnjenje sa strane vaše gošće vezano za ovo treće dete. Da? Pošto kod nas trećeg deteta ima veoma malo, čak i drugog, a kamoli trećeg. Recite mi čisto objašnjenje, ja zovem, znači, previše sam, moja deca su velika, ali bih htio da zbog auditorijama da se objasni, treće dete bi trebalo da ima, prepostavljam... Besplatan. Tako je i kakva lista čekanja, mislim, prepostavljam da ne treba nikakva lista čekanja kad je treće dete u pitanju. Pa zbog toga sam htio da za ljude koji su namerni da imaju drugo i treće dete, da im se to predoči kao nešto što bi trebalo da bude pohvalno i besplatno i da se ne čeka. Da. Da, dobru temu ste otvorili, ali verujte da bi to sve trebalo da refundira grad Niš iz gradskog budžeta, s obzirom na to da je, recimo, ekonomska cena 22.000, najveći deo roditelja plaća 4.200, znači ovu razliku plaća grad Niš. Da. Ali evo čućemo, znači, za treće dete da li je potpuno besplatno. Hvala vam puno. Da, potpuno je besplatno. Ja sam to malo čas rekla i drago mi je što gledalac kaže, ja takođe imam mišljenje da treće dete, četvrto i svako sledeće dete treba da ide besplatno u vrtić. Naravno da nam je cilj povećanje nataliteta i mi radimo na tome tako što svako treće dete može... Znači, ona gledate kako je malo čas pozvala. Znači, boravak njenog deteta u vrtiću će biti potpuno besplatan jer će taj boravak refundirati grad Niš, ili tako? Da. Kada su u pitanju blizanci, kako tu ide, da li se plaća za jedno dete ili za oboje? Pa ako imaju u porodici samo ta dva deteta, plaća se za oboje. Ukoliko su blizanci drugo i treće dete, naravno da jedno dete ima besplatan boravak u vrtiću. Kao treće dete, da, u porodici. Dobro. Došli smo do kraja današnje, večerašnje emisije. Pardon. Vaše dalje aktivnosti? Mnogo je aktivnosti, mnogo planova. Sljedeći mjesec biće na mjesec tradicije gdje ćemo decu učiti tradicionalnim vrednostima. Za decembar pripremamo naš specijalni festival Zlatna pčelica. Zatim ide Nova godina, Deda Mraz, paketići. Onda imamo zimovanje i puno toga još. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između radova. Ostanite dalje uz program Belimi televizije. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15 kada ćemo ponovo govoriti o penzijama. Naš gost trebao bi da bude ministar bez portfelja, gospodin Krkobabić. Prijetno.